nisu. Evo, počeo je snimati i drži, a sad će Anju početi raditi. Neću ni ja da budem kaš sa ome. Ali ću probat nekako da ih... Sad ću se prigriješiti. Jeste sve snimili u ustane? Da, nemojte je balat. Dosta mi je što moram da sretim od onog uzeta da ne napravi neko sranje, sad još isti. Pazi se, stalo mi je do ove tradicije i pazi kako se ponašaš. Ništa, onda i ti malo. Stima. Nam sebi nam stimala, duša moja. A tu će popapat sve tvoje ukusne kupre. Šta? Fino ćeš kažem da porasla glava, znaš ono, stari, te majke mi koje porasla glava. Kako ćeš da kažem čovjeku da mu je porasla glava, kako su to gluposti? A jo, šti da budem ja fin prema toj, a imam da pravim scenu. Kako ćemo reći da mu je Što naruga nam se. Će da vrati sebi, gospođica. Jeste, majke. A tebi nekako... Šta ja znam? Kako da ti je glava porasla? O, majke. Kaži da smo svi ludi. Porasla mu glava. Pa nije baš tolika ludi. A što si ti s glavom? Porasla mu glava. A meni to ne ide u glavu. Sreća ti biti jasno, nego pričaj dalje. Šta je ti njemu kaže da mu je porasla glava, šta onda? Kaže mu da je Ajna došla u dnevnom boravku, da pazi kako se ponaša. Dođem da frižider. Ajde, slobodno. Otvorim frižider, unutra pustinja gobi. Jo, pa u ovom frižideru nikad ništa. Mogu Ajnini sok nasu. Ovo je ona, ove moje maksuzije nasu. Kad bi Izet dao ovo. Šta je Izet, neki sok. A ti, pazi kako se ponašaš. Nemoj tamo da moja Ajna. Momci, šta imate? Eto, dragi, pa tebi u zadnjih pola sata glava još više ne raste. Znaš šta je, pa ja sam to rekao, vidi, to sam ti kupa. Što ga zajeba? Zezaju Dina. Ti čuo što oni njega gledaju, a? Ne. Gdje ono sam? Je li snimljeno da jede, je?